Найважнее да у манифестации овој догаѓај па и не тражи нека додатно објашњење, тумачење, јер потпуно јасно да такво нешто може да се деси, а посебно сада, у садашњој ситуацији само овде у Србији, у Београду, у Србији, славимо 350-ту годишњицу од рођења Петра Првог, и, па наравно, у Русији, и као и за сваку землю која има присне односе са Русијом и воле нас, као ми Србију са своје стране и нашу историю, Петар Први је великан, који наравно, чији трак веома велики у историји, у развоју наше земље, а сада долази и ту мисао да имо нека веома важна сличност измеѓу садашњи ситуацији у Русију и овога за што Русија се бори и тадашњи ситуацији, јер као и тада и сада Русија се бори да за свој развој, независност, самоставност и што веќи утецај који би одговарао нашој земљи, позиции нашој земљи на међународном плану. Ја ово рекао на овом современном языку, али циљеви Петра Првог су били истинни.